Defile učesnika Međunarodnog festivala folklora Bogat Fest u Bogatiću. 8. august 2024. godine. U defileu glavnom ulicom u Bogatiću učestvuju Rusija, Bolivija, Bosna i Hercegovina, Gruzija, Peru, Češka i Srbija. A da bi Bogatić bio mesto gde se sreću kulture iz celog sveta u jedinstvenom spoju muzike, plesa i tradicije, postarao se direktor kulturno-obrazovnog centra iz Bogatića Miloš Simić. Sve nikad odam u sredinu.
Doble, doble, doble.
Right now, some Brazilian.